Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Ivo Car sa vama i Nešo, moj tast, ekskluzivno sa vama. Krenuli smo u selo Šilopaj koje se nalazi nedaleko od sela gdje ja živim. Idemo tamo u jedinu kafanicu, odnosno jedini bife koji se nalazi u selu i sada u tom bifeu vlasnik je organizovao uživo muziku. Velika je šteta što je ovakvih događaja sve manje u Srbiji i ovo je jedinstvena prilika da vidite kako to izgleda kada se na selu organizuje, dakle ne u nekom gradu ili urbanoj sredini. Nešto, kaži mi, šta očekuješ od večerašnje žurke? Pa, je pravo, normalno. Šta misliš, da li će ti se dopasti muzika i pevačica? Ha, mora da se uverim najpre. Ništa, idemo polako mi tamo i vidjet ćete uskoro kako bife tradicija u koju odlazimo sada izgleda. Bukvalno kada otvorite vrata kao da se vraćate 40 godina unazad, totalno je ostalo sve autentično i lepo kao što je nekada bilo. Oh, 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 oh
Jer ko biće i za tebe malo 2-3 pjesme ovdje.